Koliko će naša deca uživati u Božiću i praznicima koji mu prethode, detincima, matericama i očevima, zavisi od roditelja, ali važnu ulogu u obeležavanju jednog od najradosnijih hrišćanskih praznika imaju i vrtići. Da bismo saznali na koji način najmlađima približiti praznik Hristovog rođenja, zavirili smo u vrtić koji neguje našu tradiciju i običaje. Božić predstavlja za decu jedan veliki porodični praznik, što u suštini jeste, tako smo im predstavljali. Najvažniji, ja sad da kažem pod znacima navoda, lik u celoj toj priči je za njih badnjak, jer smo do sada organizovali tako da deca dobijaju poklone od badnjaka, tako da oni badnjak doživljavaju kao nešto živo. Božić, onakav kako ga srpski narod danas slavi, sa badnjakom, slamom, kvocanjem, česnicom, položajnikom i prigodnim pesmama, ima dugu tradiciju koja svoj smisao otkriva u kratkim pričama prilagođenim deci. Nabavili smo čistu slamu koju će deca razbacivati po prostoriji. Već unapred znamo da će im to pružiti veliki užitak. Jedno dete će, to jest jedan dečak, će uneti badnjak sa svim tim protokolima. Ne moraju oni to da sprovode kod kuće, ali je lepo da znaju. Onda će sakupljati poklone po slami koji su kod nas u vidu nekih malih poklončića. Potom će doručkovati na slami, biće postavljen ćilim i na ćilimu će biti postavljen doručak, tako da će deca sedeti okolo i zajedno će doručkovati, jer mi jesmo u ovom vrtiću jedna mala velika porodica. Deci će se čak i ukoliko nisu u stanju da shvate simboliku običaja, jako dopasti rituali koji se razlikuju od svega onoga što doživljavaju preko godine. Upravo zbog toga, svaki trud roditelja će se isplatiti. Mislim da se deca raduju slami, naročito gradska deca koja nemaju toliko dodira sa tim nekim stvarima iz prirode. Unošenje badnjaka, paljenje vatre, koliko je onako meni poznato, u stanovima naravno ne može da se zapali vatra, ali mogu komšije da se organizuju pa da to urade ispred zgrade. Mislim, to ushićenje dece neće nikad zaboraviti ni deca ni roditelji. Te neke zajednička trpeza koja je treba da bude trpeza ljubavi jedne porodice, da svi zajedno sednu, pošto je vremena su takva, porodice se sve manje okupljaju oko stola, ali znači taj jedan dan u godini bi sigurno trebali to da urade i da ispoštuju. Sigurno da su novo vreme i savremeni uslovi gradskog života suzili mnoge drevne božićne običaje, svodeći ih uglavnom na unošenje badnjaka kupljenog na pijaci, na božićni kolač, sveću, pečenicu i vino, ali je Božić ostao u našem narodu prvenstveno praznik porodice i upravo zbog toga ga treba posvetiti deci.